Dobrodošli u još jednu emisiju Bit. Danas ćemo govoriti o ideji poziva. I kada govorimo o toj ideji poziva, prvo što nam pada na pamet jeste ona priča o talentima koja je zapisana u Evanđelju po Mateju i po Luki. Kako ide ta priča koju je Gospod ispričao i šta ona zapravo znači? Pa jedan moćan čovek koji je otišao da uzme carstvo, ostavio je svojim slugama, trojici slugu, ostavio je nekoliko talanata. Talanti su bili u stvari mera novca. Negde po nekim izvorima oni su se koristili na celom helenskom istoku i otprilike jedan talanat je bio u vrednosti 20 godina plata, da tako kažemo. Dakle, od jednog talanta ste mogli da živite 20 godina. Međutim, taj moćan čovek ostavlja prvom sluzi pet talanata, drugom dva, a trećem samo jedan. Svakome po njegovoj meri i po njegovoj moći. Kao što vidimo, ti talanti nisu podeljeni, da tako kažemo, u istoj meri. Posle izvesnog vremena, kada se taj moćan čovek vratio, prvi sluga je i došao da se razračuna, da jednostavno vidi šta su sluge uradile sa tim što im je povereno. Prvi sluga je došao i rekao je pet talanata je donelo još pet talanata. Drugi je rekao dva talanta su donela još dva talanta. Dok je treći sluga rekao da je znao da je taj čovek žestok i da sabira tamo gde nije vejao i da žanje gde nije sejao. I zato se uplašio i stavio je, zakopao je svoj talanat u zemlju, a evo sada mu vraća taj jedan talanat. Kakvo je, dakle, da tako kažemo, simbolička dimenzija ove priče i o čemu se zapravo radi? Vrlo je bitan odgovor koji daje čovek. Prvom sluzi će reći, dobri verni slugo, u malome si bio dobar, učinit ću te takođe i u velikome da uđeš u radost od carstva. Drugom će takođe isto to reći, dok će trećem reći zli i lenji slugo. Ako si znao da sam takav, da sam žestok, zašto nisi dao talanat menjačima ili trgovcima? Jer da si to uradio, ja bih danas to dobio sa kamatom. O čemu se zapravo radi? Naša reč talenat po mnogim teorijama potiče upravo od reči talanat. Ovde se ne radi o novcu, nego se radi o tome da Gospod svakome čoveku podari neku sposobnost, neki talenat. Naravno, ti talenti se daju u nejednakoj meri, jer Gospod želi da ljudi jedni drugima potpomažu, da pomažu i da se dopunjuju na neki način. Tako da je osnov, dakle, da tako kažemo, ta nejednakost pod znacima navoda, ona sama po sebi nije loša, jer svaki čovek, baš svaki čovek dobija talenat ili talenat. Ono što se očekuje od svakog od nas jeste da svoje talente razvijamo, da ih umnožavamo i da uz njihovu pomoć rastemo. I upravo su prve dve sluge to i uradile. Oni su svoje talente razvijali i umnožili su ih, dok je ovaj poslednji sluga zapravo zakopao talenat u zemlju, a to bi značilo da je zakopao talenat u sebe, u svoje telo i da ga nije izneo s polja na korist i radost drugim ljudima, bližnjima, a i samome Bogu. Naše telo je od zemlje i naše telo je zemlja i simbolično zakopavanje talenta u zemlju upravo to znači. Inače, je vrlo interesantno da je ovaj gospodar rekao da se, kada je lenji i zli sluga došao i rekao da u stvari da vraća taj talenat, onda je rekao gospodar da se taj talenat uzme i da se da onome koji već ima 10 talenata. O čemu se zapravo ovde radi? Imamo jednu veoma veliku opomenu, jednu veliku poruku. Ako imate određenu vrstu talenta, sposobnosti, dara, i ako to ne koristite i ne radite nešto sa tim darom, onda će to da vam se oduzme i daće se onome koji ima mnogo više i ko želi to da razvija i ko želi time da se bavi. Zli i lenji sluga je rekao da je čovek žestok. To su upravo oni ljudi koji se bune protiv Boga po tumačenju svetog vladike Nikolaja, ove priče. Dakle, to su ljudi koji se bune protiv Boga i koji jednostavno okrivljuju Boga za sve ono što im se dogodi u životu. Oni jednostavno kažu da je on žestok, da uzima tamo gde nije sejao, da žanje gde nije sejao i tako dalje. Ali Bog će ovde reći, ako si znao da je tako, tim pre je trebalo da
svoje talente razviješ i da mi vratiš sa kamatom zapravo da ispuniš svoju dužnost. Mi imamo dakle ljude koji ropću na Boga, koji jednostavno govore da im je on nešto upropastio ili učinio i tako dalje, ali ne shvataju da ako imaju svest o tome da je to Bog i da to Bog čini, onda bi trebalo da naprave savez sa Bogom. Onda bi trebalo zapravo da funkcionišu na toj liniji sa Bogom koja je, da tako kažemo, konstruktivna. Obično takvi ljudi ropću na Boga. Dakle, talenti, ovo je jako dakle, bitno, da svaki čovek koji se rodi zapravo dobije određeni talenat. Hafiz ima jednu pesmu u kojoj kaže: koliko je dušo moja u tebi još neotvorenih poklona od rođenja. Šta ovo znači? To bi zapravo značilo isto što je ova novozavetna priča. Svako od nas kada se rodi dobije neki rođendanski poklon. Taj poklon je stavljen u našu dušu, u naše biće, u našu ličnost i taj poklon je upravo taj talenat koji mi imamo. I nijedan čovek se ne rađa bez talenta. Međutim, tragično je što preko 80% ljudi po nekim istraživanjima rade posao koji ne vole, a zapravo, drugim rečima, nisu otvorili svoje rođendanske poklone. I neko proživi ceo svoj vek i ceo svoj život, a ne shvati zašto je talentovan, ne otvori svoj rođendanski poklon. S tim u vezi je ta ideja poziva o kojoj mi pričamo. Zapravo, jasno je da postoji jedna rezonanca, postoji jedna veza između onoga što je najmanje i između onoga što je najviše. To nam govori o tome da u ovome svetu i u ovome našem životu ne postoji ništa što je slučajno. To onda znači da ni Gospod ne stvara slučajno. On je zapravo ima plan za svakoga od nas. Čak ima plan i pre nego što se mi rodimo. I on nam zapravo, da tako kažemo, upućuje određenu vrstu poziva. Taj poziv je upravo ono za što smo mi rođeni, čime bi mogli i čime bi trebalo da se bavimo u svom životu. Međutim, vrlo veliki broj ljudi ne odgovori na poziv. Razlozi su razni. Ili ne prepoznaju poziv koji imaju, ili jednostavno smatraju da je to suviše teško, pa onda zbog svojih slabosti odustaju od svega, ne shvatajući da propuštaju život koji je pun dinamike, smisla, radosti i jednostavno ne odgovore na taj poziv. Međutim, kako odgovoriti na taj poziv? I zašto ti ljudi ne odgovaraju na ideju poziva? Bog je dao čoveku slobodu. To znači da na taj poziv mi zaista možemo odgovoriti, ali i ne moramo. Oni ljudi koji ne odgovore na poziv zapravo nisu svesni tog poziva, niti talenta koji imaju u sebi. Jer mnogo je teže boriti se sa sobom, kopati po sebi, tražiti taj talenat. A mnogo je lakše jednostavno reći: ja nisam ni za šta rođen, ja nemam svoje polje interesovanja i ja sam nesposoban. Takva vrsta predaje nije zapravo dobra, zato što je čovek u svom potencijalu biće koje je realno niže od anđela, kako bi rekao vladika Atanasija, ali u potencijalu mnogo više od anđela. To znači da čovek može da pomera brda i planine svime onime što ima u sebi, a zapravo dolazimo na primere gde se neki čovek plaši kamenčića na putu. Takav čovek koji ne odgovara na ideju poziva liči na čoveka koji zatvori oči i ubeđuje sve ljude da ne postoji svetlost na svetu. Sun Tzu, jedan, da tako kažemo, mislilac sa istoka iz Kine, koji je napisao tu čuvenu knjigu Umeće ratovanja, reći će: šta biste vi bili u stanju da uradite kada biste uradili sve što možete? Upravo se u ovakvoj misli, u ovakvoj ideji krije taj neverovatan potencijal koji svaki čovek ima. I ponovit ću po ko zna koji put tu jednu izreku ili zaključak jednog bečkog neurohirurga koji je rekao: ne postoji prosečno ljudsko biće. Ako imate normalan mozak, vi ste superiorni. I to su zapravo sve one stvari koje je pohranio Gospod u čoveku. Dakle, mi imamo energiju, imamo moć. I onda, kada bismo prepoznali koji je naš poziv, zašto smo rođeni, koja je naša životna misija, sve ono što imamo u sebi, to bi počelo da ključa, da vri i da jednostavno definiše i kreira našu ličnost, ali i naš život i sve ono što postignemo u životu.
Ja sam imao prilike da svojim đacima, pošto, kao što sam već rekao, predajem u Trećoj Beogradskoj gimnaziji, na njihovo pitanje šta da upišemo, kako da odaberemo svoj životni put, dakle, ja sam se potrudio i, da kažem, jedno predavanje sam napisao i održao i jednostavno to predavanje mnogima od njih bilo od pomoći. Međutim, shvatio sam da kad su me to pitali, da su očekivali da im dam konačan odgovor. Savremeni čovek želi da dobije konačan i odgovor koji je, da tako kažemo, nedvosmislen. Međutim, poenta nije u konačnom odgovoru, nego u procesu dolaženja do tog konačnog odgovora. Svaki čovek, pošto je jedinstven i neponovljiv, ima i svoj jedinstveni životni zadatak. O tome je pisao Viktor Frankl u svojoj knjizi Zašto se niste ubili, gdje govori o tome da baš svaki čovjek ima zadatak, ima životnu misiju i u toj misiji zapravo ne postoji bolji čovjek za taj životni zadatak i za tu misiju od vas. Samo je pitanje da li ste to prepoznali. E, upravo moji učenici, ali i savremeni čovjek, žele da dobiju konkretno za sebe konačni odgovor. Međutim, kao što sam rekao, to je nemoguće. Mi moramo proći kroz određenu vrstu procesa. I upravo kao što Cervantes kaže, nije radost u cilju ili u odredištu, nego u putovanju. Jer čovjek je jedan nezavršen projekat. Mi vrlo često za sebe mislimo da smo zaokruženi, da smo na neki način završeni, ali smo zapravo nedovršeni na svim nivoima. Prvo, naše telo je nezavršeno i mi to jasno znamo. Mi možemo da udebljavamo ili svoje telo ili da mršavimo ili da ga pretvaramo u mišiće ili da ga prosto održavamo na nekom nivou. Ali poenta je što to nije zaokruženo i nije završen proces. Tako je isto i sa našom mentalnom inteligencijom, tako je sa našom emocionalnom inteligencijom i tako je sa našom duhovnošću. Dakle, sve je otvoreno. I kada mi shvatimo zapravo da treba da uzmemo učešća u određenom vrstu procesa, u ovom slučaju procesa kako otkriti zašto sam rođen, procesa koji će nas dovesti do odgovora na pitanje kako da prepoznam koji je talenat koji je sakriven u meni i čime u životu ja treba da se bavim. Upravo prolaženje kroz taj proces da bi se došlo do tog odgovora će sve naše potencijale da razvija. Mi ćemo onda razvijati i svoju volju u tom telesnom smislu i disciplinu, ali i svoj intelekt, svoju emocionalnu energiju, ali i svoju duhovnost. Tako sam ja na tom predavanju zapravo doneo odluku ili dao zapravo bolje reći predlog 4 faze procesa kroz koje čovjek treba da prođe da bi pokušao da odgonetne pre svega samome sebi šta se to krije u njemu, a onda to što je duboko u njemu da iznese i da jednostavno od toga napravi cilj i smisao svoga sopstvenog života. Dakle, ja ću vam preporučiti u današnjoj emisiji te 4 faze, 4 koraka ili 4 polja kroz koja bi čovjek trebalo da prođe. Jer upravo proces podrazumeva jedno istraživanje, jedno traganje, jedno razmišljanje, jedno samopreispitivanje, učenje i na kraju krajeva istrajnost. Dakle, to je sve odnos prema samima sebi. I ja ću ovdje predložiti 4 polja i postavit ću 4 pitanja. Ako bi čovjek uspeo da na svako pitanje odgovori potvrdno sa da, onda bi jednostavno ono što nazire kao svoj talenat zapravo dobio bi dokaz da to i jeste njegov talenat. Dakle, u središte ovih filtera, ovih preispitivanja treba staviti određenu vrstu dara, urođenog poziva koji pretpostavljamo da se nalazi u nama, a onda propustiti kroz ta 4 pitanja, kroz ta 4 polja i onda shvatiti da li je to zaista tako ili je to možda samo obmana. Prvo polje jeste ljubav. A prvo pitanje je da li je to što mislim da je moj poziv, da li je to ono što volim. Ukoliko je u pitanju naša životna misija, posao kojim se bavimo i poziv na koji odgovaramo jeste ono što volimo, što nas na neki način i kreativno, ali i na druge načine uzbuđuje. Postoji 5 različitih, da tako kažemo, odnosa i načina kako čovjek može da se odnosi prema svome poslu, prema svome pozivu. I evo koji su to. Prvi je pobuna i odustajanje. To je jedan bunt, to je jedna negativnost, to je jedno odbijanje.
Naravno, ukoliko imate bunt prema nečemu i neko odbijanje, jasno je da to nije vaš poziv. Postoji zlurada poslušnost kao jedan drugi nivo. Ovo je kada posao radite iz straha. Dakle, vi ste poslušni iz straha, ali postoji jedna nada da to neće uspeti. Postoji jedna zluradost. Naravno, i ovde je jasno da to ne može biti naš poziv. Treća vrsta je srdačna saradnja. Srdačna saradnja je odnos prema poslu koji imamo kada taj posao više radimo zbog drugog nego zbog sebe i jasno je da ni ovaj odnos ne pogađa ono što je urođeno u nama. Četvrti odnos je iskrena posvećenost. Iskrena posvećenost podrazumeva zadovoljavanje naših potreba, ali ne zadovoljava ideju poziva. Zašto? Zato što ideja poziva podrazumeva samo prevazilaženje. Dakle, ako odgovorite na poziv koji vam je Gospod uputio, ako svoje darove i talente koje imate u sebi krenete da razvijate, onda je zapravo smisao svega toga da vi počinjete da prevazilazite sebe i da osjećate da ste deo celine koja vas prevazilazi, da iskoračujete iz sebe i jednostavno iskrena posvećenost znači da vi radite zbog neke potrebe koje imate, da li je to novac, da li je to porodica, da li je to, da tako kažemo, neki društveni nivo koji želite da postignete. Ali ukoliko nema, da tako kažemo, tog iskoraka i tog samo prevazilaženja sopstvene ličnosti, onda ne možete doći na veći nivo od iskrene posvećenosti. A koji je najveći nivo odnosa prema našem pozivu, prema našem poslu, prema onome čime se bavimo? Najveći nivo je zapravo kreativno uzbuđenje. Kreativno uzbuđenje je stvaralaštvo. I upravo kada imamo odnos prema poslu koji podrazumeva kreativno uzbuđenje ili stvaralaštvo, mi to ne radimo samo zbog naših potreba. Mi to jednostavno radimo zato što osjećamo da je to jedan iskorak iz nas samih, zato što osjećamo da nas to u stvaralačkom smislu, da tako kažemo, uzbuđuje. Naravno, postavlja se jedno podpitanje. Mene su učenici često pitali da li možemo da zavolimo nešto što ne volimo. Ovo je vrlo interesantno pitanje i već smo na neki način pominjali odgovor na ovo pitanje. Voleti je jedan složeni glagol. Postoje ljudi koji tvrde da ništa ne vole, a postoje oni ljudi koji u dubini duše nešto vole, ali kada se izgubi ovo uzbuđenje, a inače uzbuđenje je jedno intenzivno osjećanje, kada se to izgube, mnogi ljudi i u emocionalnim vezama, ali i u poslu, donose pogrešan zaključak da prestaju da vole. Dakle, dogod je uzbuđen, on misli da voli, a kada prestane uzbuđenje, on pomišlja da ne voli. To je jasno recimo u bračnom odnosu, ali i u odnosu prema poslu. Ovo je potpuno pogrešno zato što je voleti glagol, to je radnja koju mi možemo držati pod svojom kontrolom i zapravo mi možemo da zavolimo nešto što i ne volimo. Samo je pitanje da li je već, da tako kažemo, klica onoga što možemo da zavolimo već u nama bila ili nije, a verovatno jeste jer sve ono što možemo da zavolimo već se negde nalazi u nama kao urođeni dar ili naznaka toga dara. Međutim, mnogo je složenije i možda komplikovanije pitanje kako da znam da li nešto volim. Jer ljudi su također složeni i vrlo često dolazimo u situacije da sami ne znamo da li nešto volimo ili ne volimo. Da li nekoga čak volimo ili ne volimo. Ja sam imao jednog prijatelja koji je bio u emotivnoj vezi sa devojkom 8 godina i pred svoju ženitbu, eto, došlo je neko, da tako kažemo, faza da se venčaju, on je meni priznao neposredno pred ženitbu da on ne zna da li voli svoju devojku. Ja sam mu postavio pitanje da li je moguće da si 8 godina sa njom, a da ne znaš da li je voliš. On je odgovorio da je moguće, očigledno. Dakle, kako u stvari čovek da odredi ili da zna da li nešto, u ovom slučaju govorimo dakle o našem pozivu, o našem poslu, a ista pitanja i ova podpitanja se odnose i na emocionalnu vezu i na drugu ličnost. Postoji to jedno preispitivanje i to preispitivanje podrazumeva 4 podpitanja. Prvo podpitanje je, da bismo znali da li nešto volimo, a sebi treba da uputimo to podpitanje, jeste da li poznajem to. U slučaju poziva ili posla, da li ja zaista poznajem taj posao, tu oblast kojom želim da se bavim. Drugo pitanje je, da li mogu da budem afirmativan,
pozitivno određen prema svim aspektima toga posla. Naravno, u smislu dve ličnosti, to je da li mogu da budem afirmativan prema svim delovima te ličnosti, vrlinama, imanama, fizičkom izgledu, emocionalnosti i tako dalje. Ali u ovom slučaju, dakle, da li mogu da budem afirmativno određen prema svim delovima toga posla? Jer ukoliko vas uzbuđuje samo utakmica, a ne volite trening, onda je pravo pitanje da li vi zaista volite to o čemu mislite. Treće pitanje je da li sam spreman na žrtvu. Ukoliko je pitanje vašeg poziva ono što je urođeno, ono što su urođeni darovi ili talenti koje Gospod na neki način stavio u nas, onda ste spremni da se žrtvujete. Kada nešto volite, vi ste spremni da se za to žrtvujete. Ako niste spremni da se žrtvujete, onda je pitanje da li je upravo to ono što za čim tragamo. I na kraju, postoji li radost u vezi sa tim? Ako nema radosti, to je naravno i među ljudskom odnosu, u ljubavnom odnosu. Ako nema radosti u tome ili ako nema radosti u poslu kojim želite da se bavite, onda je veliko pitanje da li je to ono što je urođeno. Dakle, ovo je samo prvo polje i prvi filter, prvo podpitanje na koje čovek sebi mora da da odgovor, tragajući na neki način za onim što je u njemu i tragajući za odgovorom na tu ideju poziva koju Gospod upućuje svima nama. Naravno, postoje još tri polja i tri oblasti i njima ćemo se pozabaviti kao filterima kroz koje možemo da prođemo u narednoj emisiji.